dečka, ne pevam, ovo je prijateljski i mislim da će biti kao i moj izgled. Ana, da li je moguće da nemaš dečka? Da li imaš simpatiju ako nemaš dečka? Nemam ni dečka, ni simpatiju. A neki potencijal? Prošla smo na medicinskom fakultetu potencijalna mogućnost za razviće. Za ljubljivanje? Pa ne. Da li si se razočarala u muškarce? Ne. Šta je onda problem? Da li si dovoljna sama sebe? Nema problema. Kako ne razumeš, nema muškaraca, nema problema. Jesi li sad trenutno dovoljna sama sebi? Pa ne. Ko ti tu fali? Pa ko ti onda fali? Pa sve moje ličnosti. Da ih skupim. A ko čuva Taru večeras? Pa o Tari ne pričam, a naravno ću ne pričam. A kad kažeš da više nećeš pevati, jel to znači da ćemo te u buduće vidjeti, jel to samo neki na nekim prijateljskim proslavama možda? Ili na sudovi. Jel ti se neko zamerio? Jel ti se neko zamerio pa ćete se vidjeti na sudovima ili? Mnogo. A šalim se na sudovi, me to mrzi, znači da ja stvarno kužakam, ja bi se spavala u sudu, tako da... Nemam baš vremena, ali, molim. Ana, da li si vidiš se rastomut kad je izašao iz... Naravno da. Kako mi ste odnosima? U odvracnim, kao što. Pa naravno da smo u dobrim odnosima, čim se viđemo. A da li ćete opet sarađivati zajedno? Da. Da li ćete zajedno kući? Možemo da očekujemo se zajedno? Nećemo nikad više biti zajedno, šta dalje? Ne, da li ćete sarađivati zajedno? Ja, hoćemo da. Da li će uskoro novi projekt? Uskoro, ne, uskoro će novi, uskoro će, ne znam, kad će projekat, radim na novom projektu, zato i ne nastupim, izbegavam nastupe, radim nešto sasvim drugačije, novo i da, sarađujem sa Rastom i u odličnim smo odnosima, jer prosto tako mora.